Pope! Dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za 2 nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, u žurbi sam. Pa šta ti je to, pope, 2 minuta i zbogom? Ne bih. Ja to mogu, sinko, a ja nisam specijalizovao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalizanost. Šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Ali ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, pope, baš slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem boletu, pa ipak je to naš bole. A znate, mi više nismo kicoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jeste, ki smo ti mi sad. Ajde na slatko i rakijicu. Ajde, pope. Nemoj me. Ajde, pope, ajde, pope. Allah se uvaleh. Eve, pope, kadionica. Uzni. I da popijemo po 1 rakiju za srećan posao. A ja ti ne pijem nikak. Neka pop, ne možda popije da kadimo vodicu. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijan, nego sinoć sam prečerao bile, a neke trebe pa spopele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo, nisam nešto, ali Ajde, lako. pope, ajde da počnemo. Ajde. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukćanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali.